Gospodine Čučkoviću, s ovim mladićima ste već godinu dana, ako se ne varam, postigli ste jako dobar uspeh, osvojili prvo mesto u prethodnom takmičenju, pred vama je sada jako zahtevnije takmičenje, prva liga, Liga Srbije, gde ćete imati za protivnike prvoligaške rivale i tako dalje. Evo da čujemo, jeste zadovoljni, kakav je sastav sada tima, da li je bilo osipanja i kakva su vaše očekivanja? Da, mogu da vas ispravim, šest meseca sam, nisam godinu dana, znači nije bitno vremenski. Mi smo radili u ovom periodu na stabilizaciji ekipe, odnosno pravimo igru sa ulaskom u kvalitetnu ligu, ne samo da uđemo, nego da ih ostavimo u toj listi i da napravimo igrače. Znači, cilj je da Radnički ima svoj potencijal i svoje škole, kao što vidite i sad 4-5 mladih igrača iz Ovodinskog pogona igra za prvi tim. Mi se nadamo da ćemo u tome uspjeti. Kako ste osmislili plan priprema? Evo, danas počinjete, koliko igrača imate? Pa mi još nismo kompletirali igrački kadar, odnosno radit ćemo na toj selekciji, na doselektiranju, odnosno kroz sam rad. Imamo dovoljno vremena da do prvenstva odigramo te kontrolne utakmice i da napravimo solidan tim. Hoćete biti ovde u Pirotu? Normalno. Imamo dobre uslove, imamo dobre terene, imamo uslove za rad, tako da nećemo nigde napuštamo Pirotu. Koliko mladića danas ovde ima? Pa ima oko 25 mladića, s tim što još ima nekih koji se nisu počeli. Napravit ćemo ova tri treninga, ćemo imati kao uvod u pripreme, znači od ponedeljka krećemo sa konačnim spiskom, odnosno još jedan, dva igrača i tako da možemo normalno da radimo. U početku se radi na snazi, da se malo osveže mišići. Kad počinju pripremni treninzi i utakmice? U ponedeljka počinjemo aktivno taj deo priprema, a utakmice nećemo odmah igrati utakmice nakon jedno 10-15 dana dok ekipu malo pripremimo i nađemo adekvatne protivnike za to.